Pozdrav moj dragi gmina! Znači, danas nam snimam, danas meni i još par ličnosti u mojoj glavi. Snimam nam danas, gledala sam juče, da, u stvari pre nego što kažem da snimam, mada ste proštili, jel, naslov. Hoću da kažem da ako slučajno to nešto ne bude okej, nemojte mi zamjeriti zato što radi se na tome. Snimam danas prvi put sa mojim novim objektivom, znači, presrećna sam i nemam pojma, sve mi je novo, sad kamera mi je onako baš daleko i ne mogu da vas dohvatim. Ne! Tako da, bear with me. Uglavnom, znači ovako, gledala sam juče, to bilo ili kad, juče, prekoče, nemam pojma, gledala sam Niki Tutorials i njen taj, inače sam oprala kosu, sad sam izašla iz ove tuže, zato sam ovako pokislog izgleda. Gledala sam njen taj challenge kao full face of make-up, ali moraš da koristiš, znači ako si dešnjak, koristiš levu ruku ili obrnuto, znači, jel? Pošto ja dešnja koristit ću levu ruku danas i to će biti haos. Znači, ja kad sam videla taj challenge, ovo mi se svidio, to što volim tako glupiranje, što tiče make-upa, a Medana je opet sad krenula da pravi ovdje haos. Znači, ne vrbi meni, ne, znači me... Znaš što, ne crtač, ono kad žaba zajeba onog prosjaka i ono, hello my baby, hello my... Znači, i peva, i onda kad treba, ono kao, ona kao... E, tako keroj. Znači, oni tako grekeću, užas, razumeš, hrču dok ja i čim uključim kameru, oni odmah krenu da, ono, blasfemija po dnevnoj sobi. Fuj to. Uglavnom, da nastavimo. Znači, ništa, danas radim onda taj... Dobar, kar. Spunila sam se sama sa sobom. Tako da, danas ćemo onda da radimo taj challenge, zato što kažem jako, mada meni ta neki tutorials ja ne gledam nju, inače meni ona tako nekako dosadna i glupa su joj fore, ali je fenomenalna, naravno u make-upu i to sve stoji i kad sam videla naslov rekao, a omrzno, glavno bla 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 bla. Znači, idemo ovako, prvo ću da sklonim ovu kosu, zato što, znači, jedna od stvari koje najviše mrzim, kad gledam ove tutoriale, su devojke koje ne sklone kosu sa svog lica, jao, brate, dođe mi da uđem u telefon i da im iščupam tu kosu. Ali ne volim ni ovo, znaš, ako kad vežeš mokru kosu, čekaj, možda samo ovo napred, fenomenalno, ovo vam je fenomenalni, znači, ovaj hair tutorial. Uglavnom, idemo. Prva stvar, jao, znači, sve moram i da sipam sa levom rukom. Uderi se, da sipam, u mom slučaju ja stvarno sipam. Inače imam crno, ovdje sve ne znam da li se vidi na kameri, zato što nisam dobro skinula. Ostalo mi je, kad stavljam Black Bean od NYX-a, znači mat, znači njega ne možeš, jedino sa ovim sranjima možeš to da iščačkaš. Inače to toliko uđe u trepavice kad se trpa. Šta prvo stavljamo? Base, prvo ćemo stavljamo base. Znači, stavljam Givenchy Lightning Pen, koristim kao base. I juče kada sam pokušala da nešto cvrcne napolje, nije bilo ništa i vidim da sad stvarno nema ništa. Možda ima još milimetar. Možda ću uspjeti nešto da iscedim. O, gotovo je. Evo ga MTS. Inače, danas snimam MTS-e za vas, to sam sebi zacrtala. Znači, ne mogu... Bog te da se ne ubodem u oko samo. Majko mila, pa ovo će biti katastrofa, znači, katastrofa, već je vidim. Već je vidim. A inače sam, oko sam mi stegla kao da će mi ispasti. Ju, znači ne mogu da verujem koliko je nezgodno. Mislila sam da će biti mnogo lakše. Možda da ipak ne snimam ovaj video. Ok, znači koristim Sleek paletu Ultra Matte. Znam da ima nešto ispod tog matte. E sad, da bi ovaj challenge bio zanimljiv,
Ja ću da koristim ovako malo ove jače boje, čisto da vidimo kolika je sposobnost mog blendanja. Tako da, mislim da ću ovu plavu, ova mi je prelepa boja ovdje. Znači, ovo će biti smirje, ali prije toga moram transition color, neka bude ove dve ću da koristim, a zato što nije ni bitno, pošto definitivno nećete ovo koristiti kao referencu za šminkanje, nego kao referencu za svenje. Ja, nezgodno je! Ko nogama da guram ovo. I pozdrav moje drage kmine još jednom. Znači, desilo se da, baš kao što sam rekla na početku ovaj videa, pošto je ovo snimano još pre 150.000 godina, samo nikako nisam stigla da izeditujem pre nove godine i tako to. Do kraja, fazično je tome što sam, to je bio stvarno prvi dan kada sam snimala sa novim objektivom i ne znam šta se desilo od ovog momenta pa nadalje, do kraja videa, jednostavno je potpuno crkao zvuk. Tako da ja sad radim ovaj voiceover zajedno, zajedno sa vama sam tela kažem, ne radim zajedno sa vama, nego za vas. Ovako, pre svega moram da kažem, znači da ovaj izazov uopšte nije bio lak, ja vama ne mogu objasniti. Znači, samo ovo sad što radim trenutno, što ako tapkam ovo sa levom rukom, kao da udaram u prazno, znači bukvalno ta. Jer sam izabrao neku boju, majko rođena, znači katastrofa. Mada mogu vam reći da na kraju je taj blend ispao nešto okej, ono. Ovo kao hopeless slučaj, da li uopšte da nastavim da radim. Moram samo da ako niste primetili, u mojoj kosi, znači, se vidi jedno 40.000 biliona, znači čestica od pudera, od šminke koja je bila ranije. Ali dobro, nebitno. Uglavnom, ja sad se tu kao trudim nešto da dubim to oko i da, pogledajte to, fantazija. Ovdje podsjećam samo sebe na neku vranu, znači s ovim, ovom je, mislim da mi je ovo bilo možda čak i najteže. Stvarno, ili možda dobro, nijem pojma. Ali sa levom rukom stavljati ispod taj kreon, znači ne znam, ovo je opasno, definitivno. I tu sam preterala onako 200.000%, da mi nije ovih maramica, ja uopšte ne znam šta bi je u životu. Ovo je stvari prilično realno za mene. Ovdje će sad neko napiše, koliko stavljaš pudera vina, ja toliko pudera stavljam za ceo svoj život. Šta da vam kažem, volim da se molerišem i volim da se mackam, da to bude fin, malter, gusto, zamješan, razumeš? Ovo je haos. Ovo mi je bilo najteže, definitivno, znači... Pazi. Ovo stvarno više, kao nek neko dođe da mi pomogne. Ovdje sam već bila pomalo... sam se uspaničila. Ali kao što sam rekao, znači ovo stvarno nije toliko daleko od istine. Tako ja kad se šminkam nekad, tako krenem nekim putevima nehodanim do sad, i onda se tako uspaničim, a pazi, koja kao stručnost. Kao totalno sam fokusirana. Tako je, samo ti dubi. Znači, ja vam, ovo je kao nogama. Ako imate vremena za zajebanci u životu, trebalo bi da imate, ženke, molim vas, znači, jedan dan probajte sa suprotnom rukom ovo da radite i vidjet ćete. Kao da me neko deknuo, znači, vidi, fino blato, odlično. Tu vjerovatno nisam dobro izblendala sa ovim beauty blenderom i vidim što se desilo. Ali pazi, podbiljak to mora, to ne može bez toga. Kako Ivan rekao, Čeka Rah mi je rekao, kaže, četka zube sa spoljašnje strane, original. Tako ja nekoj krenem, to što sam počela pričala nekim putima, kao, koji stavit ću ovu, ili ću ovako, kao sjenku, ili ne znam šta, i onda tako na pola puta stanem i skontam da će make-up ispasti ono šitara, znači totalno, i da će ispasti totalno sranje, i da ništa neće biti jednako, ravno, izblendano i tako to, a znam, pouzdano znam, da će u komentarima biti njih bilion koji će to tako da osude, pošto ljudi imaju neku tu... ne mogu da se prepoznam. Imaju tu neku kao, ne znam... imaju utisak da ja ceo dan tako sedim,
kući, spavam, jedem i jedino što imam da radim jeste da se našminkam, tako da onda ako se slučajno ne našminkam dobro ili bilo šta, znači moj život je totalno promašen. I onda ja to, pošto znam, kada tako zalutam tim putevima grešaka u make-upu, jel? Ove, totalno se usplahirim i onda, znači, ono, počnem da cmizdrim i izbrišem sve, odem da sumim i onda iz početka. Uglavnom, ovo je sad, skrivam sam skoro sve teme, ovo je sad... Pazi, ovo je eyebrow rutina. Pazi, ali dobro sam ja još izvukla taj oblik kako sam htjela. Znači, moram to da priznam. Samo što ove... Samo što ove... Ne, ovako sam trebala, pazi. Ovo je leteća obro. Ovako sam trebala da ostavim samo jednu obru. Pazi, ovdje kao, ma, mini sam zadovoljna. Jo, majko! Potpuno su simetrične, potpuno su simetrične. Naravno, kao i uvek, uspela sam da ispadnem iz kadra kad su u pitanju usne. Ali u suštini, mogu vam reći da usne su mi bile skoro najlakše od svega. Mislila sam da će biti najteže, ali nije. Stvarno nisu. Ove, ovo je NYX Transilvanija matruž, ako nekog zanima, pošto sigurno će neko pitati. Ove, tako da u suštini, eto što da vam kažem, ovo je u suštini, mislim, isto je, zato što nekad mi se desi da stvarno kao levom rukom da se šminkam, prosto postoje takvi dani. Ovo je bilo, znači, ovo mi je iscurelo, ono, 3 kile lepka u oko, dok sam ovo radila, kao što možete da vidite. Ali ne odustajem. Moram to sebi da priznam. Znači, stvarno sam se borila do kraja. Ne dišem. Umorila sam se. Pazi, ovdje sam istrošila bar 1000 kalorija. Pazi, ja i liner ću da stavim. Znači, ne verujem da sam i to skoro sam zaborila. Kažem da sam davno snimala ovaj video. O, zaborila sam kao da treba levom rukom. Krenula sam po navici desnom. Znači, pazi se, to je taj fokus. To je taj Picasso fokus. Uglavnom, svakako sam sigurna da mnogi od vas mogu da se poistovete sa mnom, da postoje dani u našem životu, znači gmina lepotica, da se provodimo i krenemo se šminkamo, znači kao levom rukom, ali bukvalno, to jest suprotno. Neću da ovaj budem ono kao rasista. Ove, pošto postoje ljudi kojima je dominantna leva ruka, verovali ili ne. Ove, da, pazi, sad se folijam, kao sad znam da je ostalo samo još maskara i kao to je to. Ove, tako da možete da se poistovite s tim, jer ja stvarno, znači, znam, nekad prosto mi nije dan za šminkanje. Nije dan za šminkanje. A ja kad se ne našminkam dobro na početku dana, onda tako mi nekako dan bude ono katastrofa. Ne znam, ne mogu da snimam lepo, ni stalno mi je nešto mi je off. Uglavnom, evo, uživajte u ovim divnim kadrovima i ovoj savršenoj, preciznoj Instagram make-up, ono, šminka 300.000%. Tako da, ljubim vas puno, like, share, subscribe, nadam se da ste uživali u ovom challenge-u, probajte ga same, sigurno sam da ćete se zabaviti i da ćete se nasmijati i da ćete vidjeti kako je to kada se šminkate s suprotnom rukom. Ljubim vas puno, lepotice moje, uživajte u današnjem danu i budite mi happy, ljubim vas i vidimo u sljedećem videu.